Sinoć pre spavanja sam ušao u DM i video sam poruku od hejtera. Poruka je iskreno bila malo čudna. Poslao mi je sliku paketa u sred šume i ispod je napisao: "Deks, ako nisi kukavica, otići ćeš tamo i uzet ćeš paket koji sam ti napravio." Možda da stavi bilo šta, možda čak i bombu da eksplodiram ceo, ali gospodine hejteru, nisam kukavica i krećemo. Ukucao sam upravo koordinate koje mi je poslao na mapi, tako da idemo zajedno. Kamermane, spremi se, ovo će biti ludilo. Malo se iskreno plašim jer ne znamo šta da očekujemo. Jesi ti normalan, lik može bukvalno staviti bombu, zašto mi idemo uopšte po to? Brate, nemoj biti kukavica. Stavio sam ovde mapu jer nisam tačno siguran gde je to. Navodno piše da je 20 minuta od moje kuće. Znači još 20 minuta života. Dobro je, nećeš umreti, ajde, šta si plašiš? Šta znam. Ljudi, upravo smo stigli, iskreno mi nije sve jedno. Šuma je vamo, tu je lokacija gde su njegove koordinate, tako da... Kamermane, mislim da je vreme da krenemo. Prešli smo put upravo i šuma koja bi trebala da bude ona sa koordinata je ovo ovde. Sad postoji mali problem. Možda je neko već uzeo. Ne, dođe da vidiš ovo. Kada priđeš, shvatit ćeš da ovde ima neka ograda. Tako da nije baš kao da možemo da uđemo ovde. Zato se nadam da je stavio negde gde nije ograda, da ne mora da preskače, jer to će biti čudno, zar ne? Aj preskači. Nema šanse. Odaćemo ovim putićem ovde jer su koordinati tačno ovde. Sad kad se pogleda na mapi, trebala bi kutija da bude negde 2 metra oko mene. Pogledaj, mi smo trenutno na lokaciji tačno tu. A neko je već uzeo kutiju. Zamisli da smo došli do ovde i da neko uzeo kutiju. Aj samo i zamisli da je pronašao, a unutra milion evra. Ili bomba. Sjeti se da je hejter, tako napred će biti bomba nego milion evra. Dakle, kutija bi trebala da bude negde u blizini. Eno ti je glupa kutija. Gled, stvarno. E, a možda to nije ta. Izgleda kao džubre. Za šta je fazon? Nacrtan je logo. Gle, stvarno. A, nešto, neko trnje, pazi. Aj, skloni to, molim te. Skloni trnje. Kako da sklonim trnje? Povuci kutiju, ja ne sam da je pipnem. Tvoja kutija. Tehnički tvoje. Ajde. Kamen, papir, manka, z. Šta je prst glupa da jedan je s tim? E, makaza, ali samo onaj jedan deo, evo ga drugi. Znači, pobedio si. Ajde. Dakle, ja treba da uzem kutiju, Tevra, nemoj mi to raditi, molim te. Mislim, tvoje je, realno. Pazi, iskreno, malo se tresem i ne znam što sam pristao na ovo, ajde, drži. Ja ću da prvo pipnem kutiju. Što ako te ujede? Ne, nego zato što može da bude ono na pritisak kad pukne, razumeš? Da ima neki detektor pritiska. Pokušat ću da je povučem, samo minimalno. Udani da neće ništa. Ništa se ne dešava još uvek. Uzijem se obe ruke, ako podiknem i eksplodira sve. Mislim da je vreme. Što? Zmija. Ti mene ne znaš. Preplašio si me, glupa na jedan. Kutija nije eksplodirala. Oh my god. Ja ne znam što ovo diram uopšte svojim prstima. Čekaj, ti misliš da ovo otvoram u svojoj kući? A gle, ako nije pukla, šta može se desi? Nisam siguran, ali pazi ovo, nacrtan je logo na kutiji. Si čuo ovo? Nešto se pomera. Ćuti. Nešto prilično teško se pomera u kutiji, ogromno je, tako da ko zna što može da bude. Iskreno, srce mi sad lupa 300 na sat, ne mogu da vam opišem. Ali ajde, neću da budem kukavica, ljudi, nosim ovo gore do stana ako eksplodira. Ja ću poludeti. Onda video neće izaći. Pokušavam samo da čujem šta je unutra. Mislim da je nešto prilično glomazno jer se čuje jako čudno. Ide do avuta kamerama da požuri. Alo, znaš šta može da ima ovde? Šta? Sataš da je mogo da stavi onaj tracker da vidi lokaciju kutije, sad će znati hejter gde živi. A možda nije toliko pametan. A u sad sam se setio da ovo može da bude bukvalno zamka da on shvati odakle sam ja. Pazite ovako, ovo je najrizičniji video koji sam ja snimio. Može život da mi uništi ova jedna kutija, ali šta da radim? Stavit ćemo ovo unutra ovako. Da se će stane, pored rokvem kese ovde. Upadaj kamerama, ne krećemo. I ti misliš da ovo dobra ideja? Pa ne baš, ali šta da radimo sad? Realno, zamisli da je unutra nešto vredno. Ali trolujete, recimo. Vreme je sada da uzemo kutiju. Okej, sad je sve okej. Znači, meni je samo bitno da ovo ne eksplodira na putu do kući. Realno, bolje da eksplodira na putu do kuće nego u kući. To jeste istina, ali ne bi volao uopšte da eksplodira, evo iskreno, ako ne bi moralo. Tvoje poslednje reči. Ne znam šta da kažem, ali srce mi trenutno lupa 600 na sat. Zamislite da nosite kutiju od čoveka koji vas mrzi u sopstveni stan. Kako biste se osjećali, ljudi? Vrh. Kamerman, ovo nikako nije dobra ideja. Malo si ubledeo. Please, ne možemo da odustanemo od ovog? Pa ne. Ja stvarno još uvek ne znam šta ja radim, ali ovo je možda i najgora ideja ikad. Ne znam da li sam spreman za ovo, ali vreme je da otvorim. O, neću... Šta si to čulo? Jesi čuo da je nešto puklo kao? Ma tripuješ. Ja stvarno ne znam da smijem ovo da otvorim, ali sad bez zezanja, kamermane, molim te. Daj nož. Uzi ovo nož i ovo je možda čak i najgluplja ideja koju sam ja u životu uradio. Dođi vama, kamermane, znači sad je vreme da vidimo šta se nalazi ovde. Jel ima ovde nešto živo, alo? Ako ima nešto živo, neka se javi odmah. Ko je? Ne znam šta je se desilo. Kamermane, nemoj to da radiš. Okej. E, če? Jesi siguran? Seckanjem selotej pa ne može ništa da se desi. O, ju, brate, znači, znaš da mi stvarno nije sve jedno. Ništa seckamo jer nema što loše da se desi ovde. Ja ti garantujem. Što se ovde nešto zaglavilo? O!
Šta je ovo bilo? Ne znam. Ja neću da otvaram ovo. A sad ne Ajde. Znam neću. Šta je puklo? Pa ne znam šta je puklo. Kad bi vi mogli da čujete moje srce upravo. Kao da trčim maraton lupa trenutno. Seci samo. Ali dok sam sekao nešto je puklo, jesi ti čuo? Sve vreće ja nisam jedini koji je to čuo, molim te. Samo si ti čuo. Sad je vreme da ja prvi pogledam, a onda ću vama da pokažem. Pa. Ne znam da li da se sve vidi da plačem, ali ovo je bolest. Kogod da je ovo uradio, ja ne znam, vi niste normalni ljudi. Mislim da je vreme da vi vidite šta ovde ima. Pokazat ću vam samo kada ostavite like, tako da sada svi kliknite to like dugme, imate 2 sekunde, 1, 2 i vreme je sada. Šta je ovo? Ovo je bolest. Kamerman, daj molim te, objasni mi što ovo treba da znači. Iskreno, nemam pojma. Ima neki crni lijane koje ne znam da li smijem da pipnem. Ovo je ukleto 100%. Šta meni deluje? Šta? Da su neke stvari malo sakrivene ovim zelenim. Znači to nije sve. Znači fazon je u tome što ovde ispod ovih svih papirića ima nevjerovatno puno toga. Znači sad već vidim ekstremno glupih stvari. Uuu, šta je ovo? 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 Šta bre? Ovo je bukvalno krv. Znači ja sam nešto znam, ovo je krv. Vreme je da krenemo jednu po jednu stvar. Uzet ćemo prvo ovu masku koja je 100% ukleta. Iz tutira čak i mokra, ne znam da li vidiš. Kao neka slina, ja znam ovo. Ovo mi možda sad odmah baci u kadu za smeće, neću da ga vidim više. Kakav glupan šta lik meni šalje, ne mogu da verujem. Idemo dalje, malo sam poludio, izvinjam se. Da vidimo šta je ovo! Kamermane, šta je ovo? Šta je ovo, molim te mi objasni. Pacomčić. Kakav je pacomčić, druže? Sti normalan. Kamermane, je to živo ili mrtvo, molim te. Ja ne verujem, i ti ostaj prsni. Sve je sakriveno s ovim zelenim papirom. Još jedan pacomčić. Prestani to da radiš, koliko ima pacova. Ovo je već drugi koji je bio u kutiji. Gledaj, ovo još jedan je ovde, odakle to ispada sve. Okej, stani malo. Hoćemo prvo da vidimo šta je u crnoj kesici. Sve je izlepljeno, kakav... Znači ja ne mogu da verujem. Ljudi, ja stvarno ne znam što velik razmišljao kad je ovo radio, ali sve je izlepio. Ovo će sve da pokidam, da bi došao zapravo do onog što je unutra. Ne. Ako je ovo lik stvarno uradio, ja ću ovog momenta da prestanem da snimam i dugo se snimanje, bez zezanja. Ali ne, sad stvarno, Bojane. Dobro, ajde, šta je uradio? Imaš rukavice? Nema. Ovo neću rukama da izvadim, evo, kunem ti se da ja ovo neću da vadim svojim rukama. Ajde, nemoj da dramiš. Ajde ti izvadi ovo, please. Ajde, šta je to? Jesam ti rekao? Da li sam ti rekao? Čekaj. Ljudi, samo ću vam reći da je jak odrot i ne može rukama da se izvadi, toliko je gadno. Daj neku rukavicu. Vadi rukama, ne smaraj. Daj neku rukavicu. Vadi rukama, ne smaraj. Imaš ono za klozet. Ajde, nemoj da me smaraš, vadi. Fuj. Ja mislim da je ovo nešto što je najodvratnija stvar ikad. Kamerane. Ne, ovo nije ozbiljno. Nešto mi deluje, da ima retku stolicu. Nik je nacrtao govance. Mislim da je išao u WC da znate i sami šta radi i ostavio je ovo, fuj, brate, fuj. Znaš šta, moram da zaključim. Šta? Da ovo nije moglo da se desi tek tako. Ovo je bukvalno mazao po pupu zato što kad brišeš ne ide tako. Prva stvar koju sam otvorio je nešto najodvratnije što sam u životu video. Fuj! Ovo isto ide dole, sve će na kraju da završi u kontejneru, ja ne mogu da gledam šta je. Aj, sve tu upravo pipno usta sa ovim. Fuj! Dobro, idemo dalje. Šta? Plišani deks. Možda. Znači, pogledajte ovo. Imamo nešto što je unutra, što liči na plišanog deksa. A znate šta je problem? Mislim da je vezan i izlepljen sa nečim. Ja ne znam zašto radimo ovo bez rukavice, sad bez zezanja. Imaš neke rukavice? Odakle? U ovom smo stavili. What? Šta je ovo? Da, jeste, u pitanju je Next Rock. Šta je mu je uradio lik? Kamermane, molim te, pogledaj šta mu je uradio. Isprljao ga je celog, izboga je sa nekim bocama ovde. Gle, ovo je prljavština 100%. Izboga je sa nekim bocama. Ja nemam ideju što ovo treba da znači, ali ovo je ukleto, ja vam garantujem 100%. Molim te, pogledaj šta mu je uradio lik. Jao, izlaze mu organi, gledaj. Ovo nije smešno uopšte, znači ja ne znam zašto se kamerman smeje na ovo. Zašto mu je ubio cijele noge i izlepio se? Okej, ovo je sad već veliki problem koji ne zna šta da radim. Kutija je još puna tonu toga. Fuj! Ko je pojenta sa škrabanjem i stavljanjem svih ovih boca u Next Rocku? Ajmo li te mi objasniti što ovo treba da znači, please? Magnetna rezonanca. Šta to treba da znači? To je ono sa iglama kad te bode i onda se koža sređuje i bude. Ti nisi normalan, ti bukvalno nisi normalan. Znam kako je uspio ovoliko da ga isprlja, gledajte šta... Fuj! Ovo je još jedna stvar koja nikako nema smisla i ne znam šta to treba da znači. Ali ajmo dalje zato što je kutija puna toga, znači ovo je tek početak. Okej, ovo je papirić ispod kog nema ništa. Prvi put da nema ništa ispod papira, idemo dalje. Daj mi, treba mi baterija. Šta ti znači ovo? Treba mi je za miša, brate, za kompjuter. Dobro, izvoli. Ja mislim da ta baterija ukleta isto kao ceo paket, ali idemo dalje. Nešto je ovde. Pored milion pacova iza, ima ih još dva ovde. Shvatio sam da je igračkica i da nije živ. Mislio sam da je gumen, iskreno, da je za jelo. Ovo je moj potpis. Da? Znači da je lik kupio ovu majicu sa Rockfam Shopa, jel da?
Da. Kupio je plišanog Dexa. Kupio je ovu majicu, jel on hejter ili fan? Zašto ima sve sa shopa kamermane? Mislim da ti je Dexa vratio. Vratio mi je bukvalno sve. A kad smo već kod shopa, moram vam reći da ovaj novi Dux izlazi 7. aprila. I samo pogledajte koliko je cool. Dux je ceo šaren, imamo bukvalno planete oko njega. I morate priznati da je najbolji koji smo do sada izbacili. Predobar je. Najjača stvar što iza piše Rockfam i također imamo malog Dexa koji je tu negde. Jel ovde? Mislim da je tu. Tu je. Ocenite sada svi Dux ovde u komentarima od 0 do 10. Možda će neko reći da je 0 najgore Dux ikad, ali ja mislim da je najbolji koji smo do sada izbacili. Dux će biti dostupan u Srbiji, Bosni i u Hrvatskoj. Tako da svi koji me gledate ćete moći da imate najnoviji Dux. Vreme je za sljedeću stvar. Do sad smo otvorili govanca, koliko sam skontao. Slika koja je prednja za mene. Aj pogledaj šta mi je lik nacrtao. Imam zube, neku odvratnu kosu ovde. Šta je liku? A ti druže, šta? Ovo je užasno. Iza je napisao, mrzim te. Kakav glupan, šta je on sad kao cool jer me mrzim, ne razumem. I milion buba, okej, vreme je za sljedeće. Ovde ima još milion toga. Kamerman, jesi spreman? E, znaš šta? Šta? Mislim da imamo neku čudnu flašicu dole. Flašicu? Šta je to, druže? Ja ne znam, znaš kako je ljigavo i gadno pod rukama? Uzet ćemo ovu flašu da vidimo šta god to može da bude. Ovo je krv, 100%. Znači ovo nema šta drugo da bude. Evo ja ti obećavam. Ne mogu da vam opišem kako se sve lepi, zato što je flaša u potpunosti lepljiva. Nacrtao je lik milion toga po ovoj flašici. Kao što vidite, ima neki znak uzvika ovde. Besna osoba, besna faca. Što ovde piše? Kamermane, možeš da dešifruješ šta ovde može da piše? Reci mi, šta misliš? Ne. Čekaj, ja ću da skontam. Pop, pop, popi. I ovdje piše Poppy, je. Ovaj nije bio u školi, 100%. Nacrtao je pored toga i kostursku glavu, tako da me istinski zanima šta ovo treba da bude unutra. Šta mislite da popijem? Naježio sam se, ceo sam se naježio, znači ovo je najodvratnije nešto sam u životu pomirisao, brate. Aj ti, molim te. Šta misliš o ovome, kamermane? Šta to možda bude? Šta je? Mislim da krv nije, ali neka takva kiselina. Ja mislim da ovo, kad bi prosuli negdje, da bi ovako sve otopilo, pazar. Aj, smiješ da popiješ? Usiludno. Aj, probaj gutaj, molim te. Ovo je usiludno. Bar da lizneš. Znači ti koliko ovo smrdi, znači... Ja ću probati ljudi, jel može? Ne znam da li je to pametno ljudi, ali jako sam radoznao jer piše popi. To ne znači popi. Misliš? Ne znači. Ne mogu, kunevam sada, ne mogu, stvara neće da umremo od ovoga. Lupi hater. Če. E, 736. Znaš šta je to? Šta znači E736? Ne znam šta je 7, ali E36 znači samo jedno. Šta? Iridium 36. Iridium? Eksplozivni svemirski modulator. Šta pričaš ti? Iridium 36, eksplozivni svemirski modulator. Ja ne znam o čemu kamerman priča, ali ako ste došli do ovog dela klipa, svi u komentarima napišite E736. Ovo je do sada što imamo iz kutije. Govance, Dex, ovo šta god Eridium treba da znači. Okej, idemo dalje. Fuj! Jel to njegova prljava čarapa, kamerman? Mislim da jeste. I čokolada! Gle, čekaj. On je kupio rok čokoladu, kupio je plišanog Dex, a u šta je uradio s ovim? Ja mislim da ovaj hejter opsednut sa škrabanjem stvari. Pogledajte, iškrabao je cijelu rok čokoladu, sve je iškrabano. Iškrabao je plišanog Dexa cijelog. Iškrabao je čak i mene, najčešće što je i zapalio ovo. Pomiriši, molim te. Znaš koliko smrdi ovo. Znajući hejtera, ovo sigurno nije samo obična čokolada, tako da hajde vidimo šta je unutra. Evra, šta ja radim? Ovo je najodvratniji video ikad. Koja je poenta škrabanje čokolade? Napisao je OK, je to OK? Da, OK ima čokolada skroz. XX glupo. Ja mislim da je jedino ko je ovde glup ti i ja koji sam te poslušao da odem do šume da uzmem tvoj glupavi paket. Nešto se vidi otisak njegovih zuba, tačno vidite kako je neki... Ja, znaš šta? Ovo je bukvalno od proteze. Misliš da nosi protezu? 100%. Ljudi, vi koji nosite protezu, recite mi da li nosi protezu, hejter. Znači, zanima me ko je toj lik, brate. Postoje poruku sa fake Instagram profila, samo neke slova i brojevi pišu i to je to. Tako da ne znam ko je osoba. Evo, sad da vam kažem odba, ja tu čarapu ne diram. Fuj! I onda uzme i dira čarapu. Bljak, brate! Kako uspeš da ispredaš ovo oko čarapu? Aj, nekad za meni! Daj ti 100 € ako pomirišeš ovo, kunem ti se. 100 €. Daj, je li to ponuda? Da. Ajde, daj. Čekaj, si ozbiljan da ćeš da pomirišeš čarapu za 100 €? Za 100 € moram. Jesi ti ozbiljan? Razgradio sam se, daj 100 €. Nema. Šalio sam se. Ne, bacio je čarapu na mene. Fuj! Ajde mi samo recite, da li postoji normalna osoba koja bi poslala ovako nešto ljudima? Okej, idemo da vidimo šta je u ovoj kutici ovde.
Ja mislim da ovo nije prank kutija, alo gledaj kako je ovo creepy. E, ostavio ti broj telefona. Na cijeloj kutiji pišu neki brojevi 061107113210312132137 nešto 745. Izbaciš 3-4 broje i eto ga, njegov broj. Šta ovo treba da znači i koji je to jezik? Ako neko može da mi dešifruje ovo, platio bi 100.000 evra kad bi neko... Dobro, nemam toliko para, ali platio bi dosta da mi neko dešifruje ovo. Dobro ga sagledajte. I molim vas mi dešifrujte. A hajde sad vidimo šta je u ovoj kutici. Hajde sad ovako, ovo treba se podigne ovako. What? Ako je ono što mislim da jeste, ispovraćat ću se na licu mesta. Izgledaju kao zubi. Treba da vidimo zajedno šta je unutra za 3, 4, sad. I... Znači ću povratiti, kunem ti se. Šta je to? Djelo je kao babini zubi. Naježio sam se, cijelo sam se naježio, tebraš, jesi ti normalan? Kogo da je ovo napravio, čak i da je šala, jesi ti oboleo, šta nije u redu sa tobom? Ne, to je pošalica. A, što ja diram ovo, fuj! Šta radiš, kamermane? Uđu rukama da pipam, bože. Ček, ti ćeš to da izvadiš? Pa, šta da radiš ti? Fuj! Ispovraćat ću se, daj nemoj da vadiš, to jesi normalan. Pa šta ti ovde gadno? Zato što su krvavi i ispali su neki zubi odavde. Ma daj, šta ti je? Fuj, šta je ovo crno iznutra? Šta je ovo crno, alo? Na karijes! Kakav karijes? Ima nešto crno ispod zuba, ne zezam se. Na karijes na šestici, ajde pusti. A šta je crveno to? Je li to lik stavio kečap? Ili je krv? Ne miriše mi kao kečap, a mislim da nije krv. Pa šta je onda? A ne znam šta je. A šta je ovo crno unutra? A to je onaj miš, to smo već navijeli. Fuj, naježio sam se. Ja, znaš šta, bar znamo da je sve od istog lika. Taj lik nije normalan, znaš? Taj lik stvara nije normalan. Fuj! Jesi smiješ da pojedeš te zube? Da. Aj stavi na svoje zube, te zube. Znači, stvarno nema tih para. Ozbiljno? Najozbiljnije. I još mi duguješ 100 evra do čarape. Okej, kamerane, mislim da moramo da stavimo to sa strane. Molim te. Nemoj da si igraš sa tim više. Fuj. Ima još puno toga unutra, moramo to sad da vidimo šta je. Ostavite svi subscribe, inače će hejter vama da dođe kod kući. I šta će da im uradi, neće mi sigurno ovo poslati. Pa možda im to pošalje. Čuli ste kamermana, bolje ostavite subscribe da se i vama ovo ne desi. Hejteru, prestani da šalješ ljudima pakete. Moramo da vidimo šta je sledeće. Kamerman, jesi spreman? Dižemo ovo ovde, da vidimo šta je unutra. E, Rockfam sveska, gle. Šta je Rockfam sveska? Rockfam sveska. Jesi ti normalan, pogledaj šta je pored Rockfam sveske. Pa dobro, ajde, pusti to. A, ovo je mozak. Ovo je mozak 100%. Kajne drami, kakav mozak. Šta je onda, ajde, objasni mi šta je ovo. A ne znam šta je. Ovo je lik nije normalan. Ja vam garantujem da ova osoba nema mozak, jer ga je stavila ovde. To nije, kako je onda doneo? Približi se i reci mi šta je ovo unutra. Sad bez zezanja reci mi šta to može da bude, please. Teleći mozak bez koske, 274.99. Ispovraćat ću se, znači kakav teleći mozak... Puklo je! Ima i na tvojej nozi! Ne! A rekao sam ti da ga ne spuštaš tako agresivno. Kamermane, šta je ovo? Ovo je bukvalno raspali mozak, ja vam garantujem da ovo nema šta drugo da bude. Moram da pogrešim da znam šta je. Fuj! Sudina ubuđalo. Fuj! Ceo sam se naježio, znači od glave do pete. Daj, moramo da sklonim ovo, neću to da mi stoji ovde. I šta očekuješ? Ne, ja samo snimam, ja nemam ništa s tim čisti. Hajde da se pravimo da ne vidimo to, ljudi, idemo da vidimo šta je sledeće. Molim te, znači, ne mogu više ovo da vidim očima svojim. Vreme je da vidimo šta je sad ispod ovog. Eee, pa sad ima smisla. To je ono sa papira. Jel hoćeš da mi kažeš da je on spakovao svoje komance u ovoj kesici? Zašto misli da ovo otopljena čokolada? Zod bez zezanja. Ne znam, možda. Zato što, ajde sad mi reci ko normalan bi kakio ovako. Objasni mi kao neko mi to... Nijem ti tupak ovo kasnije. Ko bi to uradio, objasni mi, please. Ja ću da ovo da otvorim, ljudi, nemojte da mi se smijete, ali mene zanima da li ovo čokolada ili stvarno ono što je nacrtao ovde. Pogledaj kako se smije ovo govance, jel se to smije meni ili njemu, ne razumem. Ko je poenta, poenta, taj lik nije normalno, 100%. Ha, zašto ja držim ovo? Znaš kako ovo vonja? Ovo smrdi, ubija. Ovo ubija, kamermane, ovo ubija. Osetim. Morat ću da otvorim, ljudi, sada da vidimo da li je stvarno govance ili nije. Gledaj kako se sve zalepilo. Ko zna kad je on ovaj paket spakovao ovde. Čokolada je, znao sam. Ovo se pomerilo, ovo je živo. Ja sam dovoljno hrabar da uzem ovo svojim rukama jer vidim da nije govance, vidim da me troluje. Pitanju je, znao sam, čokolada. Miriše dobro, ali nema šanse. Kakav apsolutni... Majmu, ne mogu da verujem šta li kradi. Ajde samo pogledajte šta ovde sve ima. Samo me ovo brine jer ne znam šta je, izgleda odvratno, kao da se mozak prosuo ovde. Možda je tvoj. Čekaj, ja moram da ovo rešim, bez jasnije. Tako da ću da uzem i da probam da sklonim ovo odavde. A kako je gadno, fuj! Teta Violeta uvek pomogne. Ko je teta Violeta? Pa,
ubrus. A! Znaš kako je prljavo i gadno i ligavo i fff. Daj me uplaši, čoveče. Kada bacim kameru, ne daj kantu. Smeće. Uf, dobro je. Fuj, još je ostalo mozga ovde. Ostale su bukvalno samo još dve stvari. Ovaj papirić ovde, čekaj, šta ovde piše? Ubaci u kompjuter. Jao, to je USB! Dođi da vidiš, gle, tek sam sad shvatio da ga je zalepio ovom izolir trakom ovde. U pitanju je USB, čoveče. Ljudi, šta mi je postao? Zato obavezno ostavite do kraja jer ću ubaciti u kompjuter da vidim šta mi je postao. Možda da bude neki video, možda bude neka slika, neki tekst. Virus! E, možda i virus da mi hakuje ceo kompjuter. Ja ću uzeti taj rizik i ubacit ću ovo u svoj komp, da vidimo šta može da bude. Zato gledajte obavezno do kraja. Ovo ćemo da sačuvamo tu, to je jedina stvar koju ću da sačuvam, stvarno. Ovo sve ide u kontejner. I posljednja stvar koja je ostala je... Znaš šta je puklo? Sveska. Znaš šta je puklo? Ha? Pa izgleda ovaj balon. Jau, to je puklo to kad je sam puklo otvarao. To je puklo kad si otvarao. O! Šta je puklo? Ma ne znam šta je puklo. Čekaj da vidimo šta je ovo kamera. Jel nešto piše? Znao sam da mora nešto da piše. Ime i prezime Glupi Dex Ročk. Ročk, nisam znao da se rename ovo. Ja se zovem Rok, ne Ročk. JT kanal piše da se zovem Smrt i Tupan. Okej, okay. Ovo je nikad normalan. Šta je još napisao ovde? Nije srećan. Nije srećan, ja ne bi bio srećan. Da potrošimo volko vremena da napravim nekom sve ovo ovde. Lik nije normalan, ceo život je posvetio da me hejtuje. Okej, okay, idemo dalje. Karbane, šta znači T? T. Tri. O. O. Šta sve to znači? Šifra. Bokile. I Dex Rock. What? Koja je poenta s ovim? Napisao je Bokila i Dex Rock i kao besne face. Ne, besne face, da, vidim. I što to treba da znači? Pa ne znam. Okej, okay, ovelik je poludeo, u sopstvenoj glavi ne zna šta mu se dešava. Šizofreničan. Tako je. Kamerman, što je sledeće? Šta je ovo? X. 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 Pa dobro. X. Što to treba da znači? E, nemaš kanal više. Nemam kanal više. Pa vidiš da je obrisao ovaj... Pa kao YouTube, pa X. Pa, da. Što je ovo? Opa. What? E, to baš dobro izgleda, iskreno. Zašto to dobro izgleda, kamermane? Ne znam. Ne, ne izgleda dobro. Ne u mozak! Jedino je ostalo, da vidimo šta je na USB-u. Možda mi otkrije tajnu ko je. Možda saznamo gde živi, možda saznamo odakle, možda saznamo zašto je sve ovo napravio. A možda će i tajna ostati skrivena. Ko zna, ali idemo po moj laptop i hajde vidimo šta je ovde. Upravo sam doneo svoj laptop ovde i vreme je da mi možda glupan uništi život jer ću ovo sad da ubacim unutra. Se spreman kamermane? Siguran. Da, idemo 3, 4, sad. Trebalo bi tu da se pojavi. Evo ga, piše USB. Najiskrenije nije sve jedno. Ulazimo u USB i ovo bukvalno može da bude kraj mog života. Ali idemo 3, 4, sad. Znači, trenutno imamo tekst file i neki video ovde. Sad možete da vidite i moj ekran, tako da vreme je prvo da vidimo šta piše u tekst file, da se spremi. Idemo 3. 4, sad. Ja sam tvoja noćna mora. Aj, kula od tebe je gora. Dobro je, Kanarvane. Nećeš nikad pobeći od mene, zauvek si pod mojom kontrolom. Zašto mi ovo zvuči kao da neko već pisao? Neću da kažem njegovo ime, ali svi znate na koga mislim. Onaj glupan u Minecraftu. Kanarvane, znaš ti na koga ja mislim? Misliš da je on? Da, ko bi drugi pisao ovakve iste rečenice? Pogledaj, kao, ja sam tvoja noćna mora, bla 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 bla. To nije sve, idemo dalje. Šta je dalje napisao? Ovo nije sve glupane najgore YouTuberu. On mi kaže. Dobro ti je rekao. On mi kaže da sam najgluplji YouTuber, dobro? Sakrio sam još jedan paket na ovim koordinatama i stavio koordinate 4, 8, 8, 8, 8, dobro. Idi po paket ako smeš kukavice glupa. E, znaš šta? Nek neko ode drugi. Meni je više dosta paketa. Lik je sakrio još jedan paket. Ništa, kamerman, idemo. Ma daj. Kamerman, nema šans. Ma daj, ajde, više s paketa. Neću video završiti dok ne odem drugi paket. Posle svega ovoga, iskreno se plašim da im šta je sledeći paket. Ideš sam, bukvalno bez mene. Na kraju videa definitivno idem po drugi paket jer nema šanse da ga ostavim, tek tako. Ali ovdje ima još nešto. Kamerman ima neki video, pogledaj. Možda nešto eksplicitno. Ne znam da li smijem da kliknem. Idemo da vidimo šta to treba da bude. Uspravan je video, sam ovo ja, kamerman. Meni deluje da jesi. Ali ovo sam ja 100%. Ima čak i zvuk, čuti? Jel pričao nešto? Pa ne čuje se. Čuti, sad ćemo možda čuti da li pričao nešto. Ali ovo sam bukvalno ja. Ovo je bilo prošle nedelje, jel da? Zato što sam nosio ovu crnu jaknu. Gle što trči glupan mali. Kako ga nisam video, deluje kao da je bio previše blizu, gle. Znači ovaj lik zna gde živim, šta radim i sve ostalo. Super. Zatvaram ovo, ostavljam sve ovde, idem po sledeći paket odmah. Ako hoćeš, aj sad, ako nećeš, ne moraš. Idem po sledeći paket, ne zanima me. Sada je vreme da odemo do sledeće lokacije. I znaš šta je najsmešnija stvar, što si ti rekao kao ideš sam, evo ko ide sa mnom. Znaš što ja ovo radim? Na sledećem mjestu je sledeća kutija i ja iskreno ne znam da li je ovo pametno, ali obavezno gledajte do kraja da vidimo možda sad zapravo eksplodiram. Došli smo do druge lokacije, tačno gde je lik rekao.
kamerama, ne. Samo ću ti reći da mi nismo normalni, evo, to je sve što imam da ti kažem. Poenta je u tome da smo sad ekstremno blizu tačne lokacije, ali ako želite da dođemo do drugog paketa i da ga otvorimo, izuništavajte like za drugi deo ove avanture. Snimamo drugi deo tek kada ovaj video pređe 100.000 lajkova. Zato svi brzo izuništavajte like, podelite se prijateljima, jer što pre dođemo do 100.000 lajkova, to će pre izaći drugi deo, jer kutija bi trebala da bude iza ovih paleta. Problem je što je opet ovde ograda, opet je nečije dvorište u pitanju, a palete su ovde, dakle treba da preskočimo. Zato svi brzo izuništavajte like, ako mislite da je vreme za snimanje drugog videa. Kliknite gore na sledeći i ne zaboravite da postavite deo Rock Fama, tako što ćete kliknuti dole subscribe.